Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo, Ivan je s nama. Sad se malo bio probudio, bio je nemiran nešto, ali sad je zaspao. Eto nas, dragi naši. Mi idemo na ginekološki pregled, zapravo ne. Ono što je trebalo nakon 6 tjedana, nakon što sam izašla iz bolnice, redovito pregled, ali imala sam nekih drugih problema, što kažu nekad na rate. Došlo je nenadano. Da. Na rate, što bi se rekla, eto, danas snimamo dva, zapravo sutra još jedan video snimamo. Znači, sutra je na repertuaru moj sin, 2 mjeseca, kak je napunio za to nekako cijepljenje. I tako, onda će ga, nadamo se, da će sve ovaj put biti pristojno, da neće raditi neke probleme i malo biti bezobrazno, jer bi ja mogao povlačiti neke poteze bezobraznosti, ali to ćemo vidjeti sutra, pratit ćete nas u stopu, a danas nema kako ti voliš uvijek upasti video. A danas je na repertuaru Gordana i njezina ginekologica, tamo je isto sestra, ono malo bolje tipa, kad smo još dok je... A dobro, to znate što ste gledali. Da, to ste vidjeli kad je još postoje te riječi i ne znam šta, ali dobro, sad ne dužimo. Sad više manje, to je da, bilo pa prošlo, ali sad idemo danas. Da. Ne, danas će, neće raditi neki pregled, danas ne mora primiti, jer ovo je zakašnjeni pregled i nema naručivanja, nema ništa. Okay. Ako ne primi, primi, ako ne, otići ću u bolnicu, makar moram u bolnicu otići, dok u bolnicu. Da, tam ti još, da moram nitro metiti u bolnicu. Ne moraš. Da mi smo trebam reći, nije problem. Da je malo spolno. I tako, šta je drugo reći? Da, eto. Lijep je danas dan, ali dosta vjetar puše. Eto, ako bi vam dragi Bog bio na pomoći i da nam bude 31 dana na moru lijepo, onda bi to bilo super i da se možemo malo i kupati, i sunčati, i fotkati, i snimati sve drugo. Ete mi reći, ne, samo ovaj put malo više šetnim, ala... Pa dobro, gledaj, bumo ljube. Gle, budem... Manje, još mali. Pa dobro, budemo vidjeti kako stvari, ne mogu ti ja. Ja kažem šta bi ja volio. Ali bude zato dogodine, kad bude veći, bude se možda išlo opet u kupenicu, ne možda nego sigurno. Da. Pa budu opet izati bili, budu ovaj... Ne samo da li bi ti ono igleto izdržao, ja se toga bojim. Nismo je do teško prošle godine na igleto izdržao. Ja sam na igleto na laksu. Ona zadnja, ona zadnja postaja gdje smo čučili i jeli su to... A dobro, to ne bi više išli na taj. Ne, ali kažem ti, sad apsolutno će se raspitivati do zadnjih kamenčića. Znači, znači se baš raspitivati do zadnjih kamenčića. I baš ću pitati koji kamenčić, koju kakvu melodiju pjeva. Jer ono kada je bilo, bilo je, čuji. Ne znam već. Tako da... Pa dobro, ne mogu reći, kapetan je bio ljubazan. Pa nije, bilo je, sve je bilo okej, ali kažem,
U stvari nije to ni do kapitana, ni do broda, nego to je tako mjesto, ako hoćeš se baviti turizmom, onda moraš to nekako prilagoditi, ne? Sve tebi normalan čovjek nema gdje da sjesti za, ne znam, dobro, ti ja nemam restoran tamo, ali ovako, da ne možeš ti privatno, da li ništa je sve ti, ne? Ajde, krećite. Tako da ono, tu je malo razrmano. Evo sad ću ja dođu do tebe, čekaj. Vidiš, jer ono, ako ne možeš u svom aranžmanu si negdje čest neku klupicu iz more staviti i nešto. Pa da ste metnuli klasične klupe i toga ima. Ništa se ovaj ljeto tu parkira. On ima Mercedes i hej, to kaj on zatvorio prolaz, to nikome ništa. Eto vidi šta se zbira. I sad, onda kaže ne treba postojati zagrebački holding pauk, treba. Da bi ja ovaj vidio takve budale, ko se god stane. Pa, tako da ono, jednostavno, eto, i tako ljudi. Kažem, mi smo što se tiče odlaska na more, apartman vidjeli i prošle godine, tako da znamo sa kakvim ćemo s apartmanom susresti. Da, bit će opet room tour. Da, bit će room tour, raspakiravanje stvari. Tako da ono, sve skoro isto, samo kažem, to će možda malo više kava i šetnji biti, a vidjet ćemo, možda i bacimo neku turu kupanja, izleta je nula bodova, to ne imamo u planu, a sad ćemo dalje vidjeti. Ima crkvenice. Ima šetnice pa do drugog mjesta, da, možemo ima, to izlet napraviti. Da, ima, ima jako lijepih stvari koje se može iscrpiti. Prošle godine toliko nismo, ali recimo možemo se raspitati pa vidjeti nekakav vlakić. Pošto sad svi manji vlakići imaju zadnji vagon prilagođen za invalidne osobe, za djecu u kolicima, tako da to ćemo vidjeti sve. Da. Vidjet ćemo sve polako, pa ćemo, kako ona kaže, stepenica po stepenica. Tako. Eto, Boga je tu uz mene. Idemo kod njedine ginekologice. I tako, sad ćemo od ove godine sve živo snimamo. Više ništa ne tajimo pred javnosti. Tako da. Eto. Voljeli bi kad bi imali s nekim suradnje, eto kad bivam ovim putem, da dođu i neki sponzori i to sve. Da, nisu samo neki određeni youtuberi nagrađivani, nego bi bilo lijepo da ti sponzori malo više se obrate i manjim youtuberima. A neko ima više pretplatnika, mislim, za mene je to veliko ubojstvo. Znači, kao manji youtuberi ne valjaju ništa, jedino nekakva tamo nekakve obitelji i to, mislim, neće nikoga prozivati, ali u gradu Zagrebu zna se na koga se mislim. Tako da, reći ću samo da je taj čovjek inače po profesiji fotograf i tako je. Tako da. Mislim tako. I nije u redu da recimo YouTube znate o kome pričam. Da, i nije u redu da ona dobiva sve i na račun njih, ne znam kaj i sve to mogu bi. Ali od iduće godine ću gazit sve. Doslovce ću gazit sve
i ono, ima da bude bilo sponzorstvo, ako ona može, ne znam, koliko ima, troje, četvora djece, pa možemo i mi se jedin, jel? Je to diskriminiranje, ako neko dobije, a neko ne. Samo što naša država je u banalni, pa onda smo čuli. Pa se ne čuli. I tako. Kad naš gradonačelnik skupuje stare tramvaje, polovnjake, a mi imamo firmu koja proizvodi ganc nove tramvaje, mislim, ne znam šta bi čuli. I dobro sam skupio. Da. Tako da onak, on spao na njemačke tramvaje koji su mi tri put ružni od naših. Onda i baš me zanima, mislim da ti tramvaji nemaju klime, ali dobro. A koliko u Zagrebu ima i asmatičara i srčanih bolesnika i svašta, i ovakvim uvjetima baš za njih starije osobe. Nije to u redu, ali... Ko se tu šta pita? Tako da... Evo mene tu da se uz mene malo probija. I tako. Sad ćemo tu preći cestu. I tako. Da, mala mi je živica smetala, nisam mogla živiti. A dobro, ali si dobila baterije, jesi? No nisam. No nisam, pa kako? A da, bila si dobra. I tako, eto, ljudi ti. Da, što vidite, mi lijepo idemo. Da. Osputi šetnju s malim napravima, makar malo prerano za šetnju, ono večernju, popodnevno zapravo. Kad se tvoja doktorica nije u stanju javiti. Tako da, eto. A to je tako. Tako da, tako to je, a Bože, dosta je još vruće, ali dobro, preći ću i to. Dođi, ljubav. Anđeo naš pali. Naš mali anđeo pali. Je li si mi? Pusti ga, namučio se danas, zato sam da će umjeti. Dobro da spava, nek se malo. Dobro, što ćemo polako da ga ne vrućamo. Tu sam, Ivane, tu sam. Evo ga. I mama je tu, i ti si tu, svi smo tu. I gledaj što ti meni odmorila. Ma jesam, ali... Čekaj, dobro, slikam ovu lijepu sliku prirode. Vrati se na rikašću. Vidiš kak je lijepo. Eto ga. Ma jesam, ali ja sam i daljem tomu boli, nije šta. Pa ne, ali nešto si vam... Pa nije, misli da je... Do danas ovo bilo svježe što smo jeli, ne znam da što mi je. Čekaj da ja vidim, ne znam se s tamo sebi. Gdje ovdje vidi, ja samo da vršavam sa rizolom ili sa stepenicama. Onda dobro. Eto vidiš, sine, kako tvoj tata pazi na tebe. Eto vidiš. Eto. I tako, ljudi ti moji dragi,
assolutamente po' Paganini. Tutto qui è uno spike, non si è combustio. Tutto. Ecco. Forse mi ha messo adesso tutta la connettività che risolve, no? Poi ho trasbare, ma ho anche a correggere. Opa là! Opa! Opa là, tutta... Sorry, rimane. Devo darti se è stata posta. Daga. Irmatici, per oggi non va bene. Ma non è super, ma è semplice di acqua da bere. Il tappo, da. E poi non me ne capo porco. Molto grande. Senti, ecco taxi. Mogu palit navigaciju i pojom. Ko retro vidi? Više ako to dobro. To je jako dobro. Kaži bi mogo s ove strane. Pa da. To bi bilo baš sporo. E sada ja vidim gdje je meni manja rupića, stoga kad već skrećem. Tu je dobro. I tako smo ono sičko. Da, eto nas, veliki. U Švarcavoj. U Švarcavoj, tako je. I sad ću lijepo ići. Jeste. U doktori se čekat ćemo. Idemo svi skupo unutra. I gotovo. Da je kažem da mi zajebao puno. Da smo mi youtuberi. Da se malo splaši. Eto, šta drugo reći. Eto ljudaki. Mi smo sišli. Naša zgrada se nalazi ravno od nas. Evo sad ćete vidjeti samo sekunda. Eto ljudaki, kao što smo rekli, mi smo stigli za svoga cilja, vidimo se kad Gordana završi. Da, kad završi. Eto ga ljudaki. Naravno, pregleda nije bilo, naručila sam 11.9. u 11.20, to je ujutro rade. Da, eto, kako sam ja Gordani rekao. Ma, znala sam ja, samo sam se bez veze nadala. Znala sam ja da neće primiti doktorica. To da je možda sestra Ika još uvijek, ona bi možda i primila. Ako hitna neće vozit ljude, muzlo. Znam, neće nije komentirati. Ali ovo sam rekla samo za uspuk. Znam, ali gle, ako neće hitno doći po trudnici i zabaciti na Sveti Duh, ili u Petrovu ili u rađaonu, nego mora trudnica pasti u mjesec da bi hitno došla, onda o čemu mi priča. Ja sam ti to odmah rekao, zato sam ti odmah rekao da ti to tako ne ide. To ti ne ide, ono, ja otišla i ja obavim. To je rijetko kaže ti doktorica ko će napraviti ustupak. Ja sam mogao kod svog doktora Mitrića, kirurga, upast u dežurcu, oni mi ne pozvao se... Nije, ja sam se nadala s obzirom da znaju kako je stanje bilo i da je bila visoka rizična trudnoća i sve skupa, znači zakon od temelju toga. Ok, tako dobro, ok. Mi idemo do Hirćeve, da je moja sestra Radre Vina, je li živa? Da usput. Treba bi se vratiti. Zemljati stara, da ne znam te kakve
Doktora onda hemen zaman aydınlandı ama ne yapacak? Çok ofisa. Да я могу. Честно, полапе. Да. Ну что, это было на лице дома. Старый черед, нам где-то только пир. И то часы, что я не могу мейлать на мейл. Питаться сестры, они на имени пошли. Документы поставлены. Маром фотокопировать свои папки. Не знаю, не знаю. Хочу эти папки видеть. Остальные меня в Одессе. И так, а да, он умел. Я там тоже на рекорде, он начал наручить. Не то, чи наручить, то лето ничего. Матері вона правильно, але там сіди за комп'ютером і оглядати і не являти на телефон. А досить мені ще тог приговарення стану, до нікому мораш і живу. Не, але стварно, то ні фер, єр ова моя докторіця вже плакся горе на бутуту. Ona primi osobu, ako dođe njim ulici na osoba, primi. A znam, da, šta sam? Jedna naručena, na jednu nenaručenu. I tako onda proziva. Ne znam, ne znam. Ali ovo je mogla sad napraviti, ne bi se niko bunio, jer nikog nije bio. Pa vidjeti, ne javljam na telefon. Pa i sva je neka čudna. Nije mi se dalo s njom petati, reći, aj sestro, nemate nikoga. Gdje piše da je bila Gordana na predanju. Piše jedino u sustavu, ali kaj će se stavno ti svađati s njim. Pardon. Sletko moj. Sletko. Sletko moj. Sletko, nisi sletko. Jeli? Super bak, jesi zaboravila da je kamera upadnila? Da, da. Viši ovo. Znači, mama, morate raditi za moju firmu, da? Hoću puno kuna da mi zaraditi. Da, da, puno je ovo. Kad narastam, da mogu trošiti. Aha. Da, da. Da, da. I tako. Eto, ljudi moji, mi se približavamo samo kraj ovog videa. Da, tako je. I... Šta drugo? I treća, mali se probudio, mali je spavao. Ja se cijeli dan nekakav nervozan. Pa dobar. Dobro sada, ali doma je bio onako... Pa ću i gledat, ruče. I onda i on voli uživat u prirodu. I gledat nove okoline. Zgrade, tramvaje, autobuse, auto. Če, on je na tatu. Tata to voli. Mati ti vrat se doći. I tako. Tata to voli. I tako, ne? To je... Eto. Sada gledajte da vam kao. Možda mi gledaj kao še, ne? Da. Pa svjetlo je. Jel tako, i ono tako je. I tako. Igada je spavio. Molim me ne briga što mi priče. Samo te... Molim me ne briga.
tamo se sad tako u jednom djelu slažem da ćete mi zaraditi po nove eura. Da, da. A naši draži ljudi ti, mi se s ovim videom opraštamo. Da. I to je to. Pozdrav. Pozdrav. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelji. Evo našeg Svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, male mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je manji. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.